entiendo. Pero no vuelvo a ver su espera ahí. Ajde, dođite s ono, neka neko dođe. Bujero, molim te. Znam, ali lupaj na svatko. Lupaj. Moj, ti molim te da lupaš. Ti lupaj u jaja. Meni je Janjuš krva dragice, makni se od nje. On samo koristi priliku dragice. Djeće da bi upalo mozga. Pre nego što će ona da... da sebi. Znam, prošla sam sto puta s drugaricama, to ne... Ja sam tako. Ne mogu, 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 ne mogu.